Dobar dan, vi ste nam i danas lepi kao lutka, kako vam ova zelena boja lepo stoji? Jel da? Sami birate outfit ili imate stilistu? Ma ja 60 godina mi nikad niko nije obuku. Kažete mi lepe, ste vidjeli Bokev outfit, on je odrao nekog krokodila. Jeste vidjeli? Kao da je odrao krokodila, sve ćete vidite dole, uzme neki On je mantil. odrao mnogo i krokodila i kučadi. Evo sad smo ga pitali kao koja je životinja, ja sam mu rekao da me podsjeća na vevericu, on se naljuti. Kaže da je lav. Da se slažete da je Boki više kao umirate Ja ne vevericu znam ili da kao je lav? lav. Otkud ja znam? To nisam nikad vidjela to. Lava sam vidjela na televiziji samo. A u Dovrtu? A ne znam. Ne znam ja od čega je šta on oblači, što on oblači. On ima strašno dobar styling. Pare i pare daje za to. Evo, snimanja uveliko teku, već odmiče takmičenje. Kako ste vi zadovoljni do sad svim? I produkcijom i kandidatima? Ja sam mnogo zadovoljna i sad trebali smo u Sava centru 8. i 1. Polufinale i finale i sad sam čula da je Saša promenio, da još, mislili su da smo večera završili. A nećemo da otkrijemo te datume, to ćemo da krijemo za sad. Ne te datume, nego imamo snimanje još i ponedjeljak i utorak. Znam. To nije ništa otkrivanje, mi snimamo stalo. I sad smo završili. A vaš koncert, jel se spremate? Pa ne spremam se. Pa spremam se, šta, ja sam mnogo ne spremam, zato što Miša Mijetović svira, on je mene 3-4 solistička koncerta radio. I tako da mi imamo spisak koje ćemo pesme sutra dolazi kod mene u 2, da napravimo redosled pesama samo i da prođemo, da vidimo da li je brzo tempo i tako to malo da prođemo pesme koja za kojom ide, da napravimo spisak i 6. dolazi u Beograd, to je jedina proba što bude i generalno. Dobro, vi ste veliki profesionalac, vama te probe nisu ni potrebne, ali za svaki slučaj. Jesu potrebne. Pa jesu, potrebne su da ja vidim kako su skinuli pesme i kad se staje, koliko strofa imamo, popamtim ja to, ne mogu ja tamo da buljim u Sava centru koja ide za kojom. Jel su gosti spremni? Molim? Gosti, jesu spremni? Pa oni su spremni, oni dolaze, to je iznenađenje. Da, nećete da otkrivate. Iznenađenje, ne otkrivamo to jer da ne ispadne da su mi oni prodali koncert. Da. Evo, jutro su se pojavili natpisi za Miroslava Ilića da je navodno bolestan, da je u bolnici. Hvala Bogu, to je lažno. Evo ga, on došao na snimanje i on se baš iznervirao i kaže već 2-3 put pišu da sam umro. Jel vas to nervira isto kad se pojave ti lažni natpisi? Pa kako da ne nervira i to iza Zoricu, Zorica, iznenada operisana. Ja sam se jako dobro, mi se posećujemo. Ja idem kod nje, oni dolaze kod mene, Kemišelj. Baš smo kućni prijatelji i plus koleginica, ona mi je najbolja koleginica. I kad je to bilo, ja sam ovdje bila na snimanju 2 dana, i tek 3. dan, kad sam ustala, saznala sam, kaže, hitno operisana, ja sam se nasekirala, šta je Bog ti. Međutim, ja zovem Kemiša, ne diže, kaže, slušalicu, a meni je podigao slušalicu što video moj broj. Zna, meni će da kaže sve. I on kaže, ja kažem, dobro kažem, i rasplačem se, kažem, kako je Zoka, čula sam sve, izvini, ja nisam radoznala, ti znaš da smo mi prijatelji, sekiram za njom. Kaže, lepa, nije, oni su napisali da je hitno operisana, uopšte nije operisana još, ali je u bolnici, ima upalu od debelog creva. Kaže, još nije to, mora se smiri upala, normalno. I mislim, to svaki čovjek može dobiti, i ja, i vi, i svako. I sve, ko je to iznenađenje da pišu, hitno operisana, opasno, znaš. Da, evo, bude čak i laži, kao što je sad za Miroslava. Jes, ali uopšte nije opasno. Žena je operisala i onda kaže, Kemiš, i joj je rekao da ja zivkam stalno i da plačem. I ona kaže, ajde sutra ja izlazim iz šok sobe, donesi telefon da se javim lično. I javila mi se lično. I tako se slatko nasmejala, kaže, dobro sam i sve je prošlo, moralo to, nisam ja htjela da ispitujem nešto mnogo, ona kaže, sve je u redu, ja sam izašla iz šok sobe i idem sad još 3-4 dana u normalno. Dobila je apartman i to, i onda sutra, čekaj, danas je utorak, danas je... Sreda je danas.
Ne, onda juče izašla, pa ali ja sam zvala, nisam dobila Kemiša, tako da ne znam da li je izašla, možda danas izlazi. Ali dobro, ti ćete ovih dana u posetu. Kad Ići- stignete? Ne, idem kod nje kući u posjetu, mislim, mnogo naduvaju to, je ko da jedva čekaju, Bože, ja mogu se prekladim do se prekladim odmah, bila viđena lepa tamo, to Da. ti pričam da su... Čak dodati na neki običan pregled po lekove. Ma budu ne, naslove. ne mora da za mene, ja ću ti kažem, malo se prekladiš, odeš odmah, viđen pevač tamo u bolnici, pa oni su viđeni više od nas, a mi ne možda piše. Tačno. Lepa, hvala vam puno da vas ne bi zadržavali, vidite sad na snimanje, mi jedva čekamo i dalje epizode nove i čekamo koncert. Za koncert, da kažemo, Evo, kaži. 16. aprila pozivam sve koji vole da me slušaju, da dođu, bit će lepog iznenađenja i gosti plus s moje strane i tako. Ja sam obećala da plakala je publika kad sam imala koncert u Domu sindikata. Ja sam rekla završni, solistički. Da. I dalje ću pevati, ali neće više solistički. Počeli da vrište i da plaču. Kad sam ja videla neke da suze mu ide plače, što će zadnji. I ja počela da gore plačem na bini. I kažem, neće biti zadnji. Ja ću da vam sudižem. I sad je ovo da im se održam ono što sam običala. Pa nego ipak ste vi kraljica narodne muzike, svaka čast, tako i treba. Ne, da. Nego sam mislila šta će mi solistički svake godine napraviti. Ali ne daju. Ne voli me narod. Vi to da vas vole, i mi Voli vas me, da. volimo. Hvala puno, divni ste. Hvala i vama. Hvala.